Ok, čujemo se. Dakle, nastavljamo state space averaging i šta smo uradili prošli put? Da vas podsjetim, prošli put smo pisali jednačine stanja za običan buck konverter. One se jednostavno pišu i to nije nikakav problem. I pokazali smo da imate dva modela stanja. Posle ćemo imati još jedan, treći, kada ne vodi ni prekidačni dioda. Ali ta dva modela stanja koje smo pokazali su u slučaju da vam vodi prekidač i ne vodi dioda, i kada vam vodi dioda i ne vodi prekidač. I to su vrlo slični modeli stanja i oni se lako izvode, nismo uzeli razmatranje parazitne elemente. Sada moram da uradim još jedan mali detour, još jedan mali building block da napravimo, koji će vam omogućiti da kasnije bolje razumete, čak da dodamo još malo svetla, ako će ovo da pomogne, mislim da neće, to jest nešto malo može da pomogne, dakle, koji će vam omogućiti lakše razumevanje kasnije. Prva stvar, sjetite se jednog sistema jednačina koji se vam često davao kao primer, to je oscilator, kada smo razmatrali stabilnost metode numeričke integracije. Dakle, bilo je da je dx po dt jednako, dakle, tipična jednačina pojednostavljena koliko god može y, dakle, tako smo uveli drugi izvod, a dy po dt je bilo jednako minus x. Ako gledate 3 blue, 1 brown, ili je obrnuto, 3 brown, 1 blue, ova diferencijalna jednačina se isto često pominje kako je Steve Strogatz koristio kao primer, međutim, to morate da nađete sami na YouTube-u, neću to da vam pričam, to postoji na drugom mjestu. Ok, i zašto mi je ovo uopšte važno? Ovo mi je važno da bih vam uveo dve stvari. To je state space. Dakle, state space vam je prostor stanja i jednog. Dakle, u tom prostoru stanja imam dve koordinate, x i imam y. I ovdje imam jednu tačku, ta tačka, kako ćemo da je zovemo, možda zovemo t od tačka, i ona ima koordinatu x od t i ima koordinatu y od t, to je od malog t, dakle, ta tačka se u nekom trenutku vremena nalazi ovdje i ona predstavlja stanje. Dakle, ovo je jedan od razloga zašto sam opisao ove jednačine, a zašto je sistem dve jednačine, zato što to lako mogu da nacrtam. Ok, to je to. Međutim, nije samo to. Imamo još nešto. To još nešto kaže sledeće. Ovaj sistem jednačina ima rešenje. I to rešenje je vrlo jednostavno. Dakle, ovde nema pobude, za razliku od buck konvertera koji ima vrlo slične jednačine. Vrlo slične jednačine njega opisuju. On je isto oscilatoran ako nema dampinga. Nema dampinga. Međutim, on ima razliku odnosu na ovo što ima right hand side vektor. Nije autonoman sistem. Ovo je autonoman sistem. Dakle, ovakav sistem vam je sistem koji bi se sastojao samo, dakle, ovde nema ništa, ovde ima kalem, ovde ima kondenzator. Dakle, ovo i ovo su vam zapravo iste stvari. Ono što je razlika, kod baka imate ovde pobudu i imate ovde pobudu. Dakle, to je taj dodatak što pravi sistem neautonom. Međutim, i na to ćemo doći kasnije, neću sada da otvaram tu temu. Ono što želim sada da vam pokažem, to su dve stvari. Da vas učim s jednom činjenicom koja je prilično jednostavna, a ona kaže ovako, aha, dobro, šta je x? X od t je neko rešenje i to x od t ima dve komponente, dve integracione konstante koje možete da birate, zato što je jednačina drugog reda. Neka bude a puta kosinus, nema omega, zato što je stavljeno da je omega jednako 1, da bi bilo jednostavnije, dakle da ne pišem ovde, ne izmišljam omega, a kosinus t plus b sinus t. Dakle, ideja je da pojednostavim koliko god može račun, dakle da ne izgubite se oko nebitnih stvari. Ako je to x od t, kad ga izdiferenciram, dobit ću y, dakle y od t će mi biti jednako. Izvod kosinusa je minus sinus, minus a sinus t, pa će onda biti plus b izvod sinusa kosinus, kosinus t. Dakle, dve integracione konstante, možete staviti jednu konstantu za x, jednu konstantu za y, možete da stavite dve konstante za x. Hajde da vidimo kako je to sa jednom po jednom, dakle jedna konstanta za x, jedna za y, je ovako, x od 0 je jednako, uzmete pa zamenite a, y od 0, uzmete pa zamenite b. Dakle, veoma jednostavno, ne može biti jednostavnije. Ok, i sad postoje se pitanje, a kako izgleda trajektorija ove tačke t, dakle hodograf vektora stanja, dakle ovaj vektor koji je određen s ovim t, evo ga ovako, to je vektor stanja. Dakle, šta je to? To je vaš x vektor. I sad mene interesuje kako se taj x vektor kreće u vremenu. To će nam biti dosta važno. I sad, za ovo konkretan slučaj, ja mogu to relativno lako da uradim. Dakle, šta ću ovde uočiti? Ovde ću uočiti sledeće. Dobro, da li ima neka interesantna osobina ovoga? Probajte da kažete koliko je x na kvadrat od t plus y na kvadrat od t. Aha.
Ako uzmete to da izračunate, dobit ćete. E sad, ovo možete da dižete na kvadrat, sad je to čista fizikalija. Kad to izfizikališete, dobit ćete ovde a na kvadrat kosinus na kvadrat, ovde a na kvadrat sinus na kvadrat, b na kvadrat sinus na kvadrat, b na kvadrat kosinus na kvadrat, ovde će biti 2ab sinus kosinus, ovde će biti minus 2ab sinus kosinus, i kad to sredite, to je a na kvadrat plus b na kvadrat. Aha. To će reći da je vaše rešenje na kružnici. Dakle, vi ćete da kružite, i taj oscilatorni odziv je karakterističan po tome što se vrtite po kružnici, a ta kružnica je kružnica poluprečnika r, a taj r je jednak, ja ću ga definisati kao koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat. A to a je x od nula, a b je y od nula. Dakle, ako je ovo bio trenutak t jednako nula, t jednako nula, onda će mi ovde biti x nula, a ovde će mi biti y nula. I dakle, time sam fiksirao tačku, ja znam da ću da se vrtim. Na koju stranu ću da se vrtim? E, to je sad pitanje na koju ću stranu da se vrtim. Uočite ovo. Dx po dt je jednako y. Ako je y pozitivno, evo ga, y je pozitivno, šta je sa x-om? Dx po dt će da raste. Znači, po x-u ja moram da idem na ovu stranu. A šta je sa dy po dt? To je minus x, to će da opada. Aha, slažemo se. Dakle, ovamo i ovamo, evo ga. Šta je ovo ovde? Ovo vam je dx vektor po dt. Dakle, vi imate da vam ovaj dijagram u prostor stanja u sebi krije još nešto. To nešto što on krije u sebi, zbog toga sam crtao, to je drugi razlog, kaže ovde je x, ovde je y. I ja ovde imam vektor. Čega vektor? Taj vektor ima horizontalnu komponentu dx po dt, a vertikalnu komponentu dy po dt. I ovo vam je v vektor. Dakle, to vam je vektor brzine. Dakle, vama jednačine stanja daju jedno vektorsko polje, a to vektorsko polje će da vam vrti po kružnici vašu tačku u zavisnosti od početnih uslova. Pa ako ste počeli ovde, vrtit ćete se po maloj kružnici, ako ste počeli ovde, vrtit ćete se po nešto većoj kružnici, a smer će vam brzina u jednoj tački odrediti. I to je to. Dakle, vi imate opisan sistem kretanjem vektora u prostoru stanja, a vama jednačine stanja daju vektor brzine, kuda se kreće. Kad se nalazim u ovoj tački, kuda ću da idem, pa to mi kažu jednačine stanja, dx po dt i dy po dt. Dakle, to mi kaže brzina. I ja se sad opet vraćam na rešavanje numeričko-diferencijalnih jednačina. Zašto? Ja treba da integralim tu brzinu da bih dobio hodograf, da bih znao kuda se kretao moj vektor stanja. Ok, ovo je predznanje koje ste učili iz kursa iz diferencijalnih jednačina koji ste imali na osnovnim studijama, što je naravno nesumnjivo. I to mi više ne treba. Dakle, ovo podrazumevam da znate. Hm? Dobro. Ok, to je to. Druga stvar koju mi znamo jeste, znamo da naš sistem je opisan sa dva modela stanja. Dva modela stanja. I sad moramo to da rešimo na neki način. Moramo da se ispetljamo iz toga i da pojednostavimo model koliko je moguće, ali da smisleno opisuje sistem, dakle ne više od onoga koliko je moguće. Ne više od toga. Ok? Dakle, gde smo sad? Ovako. Obrisano je. Dakle, ja imam, setimo se, buck boost, buck primjera. Imali ste situaciju S je jednako 1, dioda je jednaka 0. I tada vam je dx vektor po dt jednako a1 puta x vektor plus b1 puta u vektor. I isto tako imate dy vektor jednako c1x vektor plus d1 u vektor. I to je stanje 1. To je bilo zaključak prethodnog časa. Druga stvar je, imam stanje 2. S je jednako 0, d je jednako 1. Dx vektor po dt je jednako. Sad imamo neku drugu jednačinu u opštem slučaju. Ne mora da znači, mislim da ovde neće mnogo da se razlikuje a, nego će se razlikuje b, ne mnogo, nego neće uopšte. X vektor plus b2 u vektor i y vektor je jednako c2, x vektor plus d2 u vektor.
I sad? Šta ja imam? Ja imam upravljanje sistemom tako što preskačem iz jednog stanja u drugo stanje. Tokom nekog dk puta ts će da bude stanje 1, a tokom dk prim, dakle 1 minus dk, ts će biti drugo stanje. Ovo će biti dk prim. Okay. I šta sad imam za jedno stanje? Za jedno stanje, setite se kako izgleda, neka ovde bude WC, neka ovde bude i ja. Šta je ovo? Ovo je vaš prostor stanja. Ne, nećemo tako. Zašto nećemo tako? Zato što mi se čini da sam kod vas pisao da je vektor stanja x vektor jednak il WC. Pa pošto je tako, neka bude na horizontali il, a neka ovde bude WC. Ja se nalazim u nekoj tački, hipotetičkoj ovoj tački. Ja imam dva vektora koji vuku to, taj sistem. Jedan vektor brzine će da bude ovaj i on će da odgovara stanju 1. I imam drugi vektor brzine, taj drugi vektor brzine može da bude ovo i on će da bude vektor 2. Ovaj mali vektor će da traje, mali, crveni, dk ts, a ovaj plavi će da bude dk prim ts. I šta ja mogu da uradim? Ja mogu da kažem, aha, ja sam se tokom ovog DKTS pomerio od te tačke, neka je ta tačka, evo je T tačka, evo ovde T tačka, T tačka, ja sam se malo pomerio ovako i onda sam se sa dvojkom malo pomerio ovako. I rezultat će biti da je ovo tačka T u trenutku K, a ovde ću biti sa tačkom T u trenutku K plus 1. I mene sad interesuje kako ja prelazim iz tačke K u T K plus 1. I to hoću da modelujem. Da li ja to mogu da rešim? Kako da ne, nikakav problem. Uzmete pa rešite ovo, pa dođete do među tačke. Dakle, ovo će nam biti tačka koju mogu da označim što se radi tačka u trenutku K plus DK. Ok. Vidjet ćete kasnije zašto je to baš tako označeno i zašto je to vic, da bude tk plus dk. Zato što je dk plus dk prim 1, pa onda ovo ovde 1, ova jedinica je dk plus dk prim. Ok? Dakle, u tom je što se. E sad, gde smo? Možete da računate tako. I računat ćete do preko sutra, ništa nećete da vidite iz toga. Dakle, vi morate malo da pojednostavite celu stvar. I pojednostavljenje cele stvari ide tako što ćemo prvo da eliminišemo ripple. Ok, dakle napisali smo te jednačine, ali pre toga moramo da uvedemo još nekoliko promenljivih. Dakle, dovedemo još nekoliko promenljivih. Prva stvar, diskretno vreme, tk. Njega ću da definišem kao t k puta ts. Dakle, ts je prekidački interval, ok? I tk definišem kao klizno vreme, k puta ts. To je jedna stvar. Druga stvar, samo da vidim da ne zaboravim neku od tih veličina. Aha. Čekajte, jednostavnije mi da prepišem. Dakle, aha, dobro. Onda imam stanje 1, ono će da važi od tk manje od t, manje jednako t, manje od tk plus dk ts. Ok, to je to. Dakle, ja dk definišem u odnosu na tk. Nacrtat ću vam posle, pa će vam biti jasno. I imam drugi interval vremena. U drugom intervalu vremena je drugo stanje, evo ga ovde 2. Dakle, ovo 1 se odnosi na ovo stanje. Dakle, ovde s jednako 1, ovde s jednako 0. Da vas podsjetim da korespondiraju leva i desna tabla. I tu će vam tk plus dk ts biti manje jednako t, što će manje biti manje jednako od tk plus ts. A tk plus ts vam je ništa drugo nego, čekajte da ga ne pišem ovako da ne bi se matematičari ljutili, to nije ništa drugo nego tk plus 1. Dakle, to neko bude, evo ga, tk plus 1. U skladu sa čim? U skladu sa ovom definicijom. Dakle, za bilo koje k važi ta definicija. Ok, i sad imam dk definisane. Pazite ovako. Ja ću da imam vreme, evo ga, ovde je t. Ovde mi je tk, ovde mi je tk plus 1. Gde mi je stanje prekidača? Evo je stanje prekidača. Evo ga.
onda će ponovo da se uključi prekidač ovde. Koje vreme ovde? TK plus DK puta TS. Dakle, na ovaj način sam uveo niz diskretnih brojeva ovo DK. I na taj način sam diskretizovao na neki način upravljanje. Dakle, moje upravljanje dolazi u kvantima DK. Međutim, ovde je malo izmenjeno zbog jednostavnosti označavanja koje nije baš sa svim kauzalno. Dakle, vi kažete DK, indeksirano je sa K, dakle sve se indeksira sa početkom. Dakle, u pitanju je kati period, je period koji počinje u K puta TS. Dakle, tu počinje i ovde se završava. Dakle, ovo ovde je kati period. Okay. Dakle, događa se posle K puta TS. Okay. To je jedan deo priče. I sad, šta je sledeći cilj? Sledeći cilj je da pojednostavimo računanje. Dakle, ovo smo napisali, a pojednostavljenje računanja ide tako što ćemo da uvedemo averaging. Averaging kaže ukidamo ripple. Dakle, sledeća tema je ukidanje ripple. Averaging. Oni koji su ove godine slušali energetsku elektroniku 1, slušali su verziju averaginga u izvođenju Gina Westera. Dakle, Gina Wester je rekao, ok, neće naglo da mi se promeni mnogo struja kalama, pogotovo ako je small ripple aproksimacija kako tako validna, a pogotovo neće mnogo da mi se promeni napona kondenzatora. Dakle, meni je bitno koliko mi je srednja vrednost napona na kalemu, jer će mi ona na kraju proizvesti neku promenu struje kalema. Isto tako srednja vrednost struje kondenzatora. Šta je ideja? Ideja je da ne idete malo crveno, malo plavo, nego averaging ideja je da idete ljubičastom linijom. Zbog toga je sve ovo crtano, zbog toga sam vam uvodio vektorsko polje, uvodio sam vam brzine. Dakle, ova ljubičasta je prečica između crvene i plave. Sa tom ljubičastom treba direktno da pređete iz TK u TK plus 1, a posle ćemo čak i kontinualno da pređemo, jer ćemo da ih slepimo, vidjet ćete kako se to događa, i na taj način da pojednostavimo račun. Ok, kako ću da definišem averaging? To je ono što će vas malo zbuniti i iznervirati na početku, imam neku promenljivu cet. I to CK average, kako ćemo da pišemo, evropski ili američki? U tekstu koji se nalazi, inače taj tekst, usrednjavanje ili linearizacija u prostoru stanja, je iz meni potpuno nejasnog razloga downloadova neviđeno, 500 i nešto puta, iako je na srpskom. Dakle, uopšte ne znam zašto to ljudi downloadu i zašto je to popularan članak za download, ali šta ćete, mislim, vama Zenodo kaže i kad pratite šta se downloada i šta se čita, dobijete neočekivane rezultate. Dakle, da vidimo sada kako ćemo da definišemo usrednjavanje. Usrednjavanje CK, ajde da pišem evropski, pošto mi je lakše tako da pišem CK, ću da definišem kao 1 sa TS i sad pazite u čemu je fora. Ja ću da ga izintegralim u napred. Dakle, neće bude kauzalan. Ovo CK ću moći da znam tek u trenutku TK plus 1. Tek ovde, ovo mi je trenutak saznanja. Dakle, ovo je trenutak kada znam sve. Trenutak saznanja. Dakle, tada sam, imam sve informacije koje su mi potrebne da karakterišem kati interval vremena, kad počne K plus prvi. Dakle, bit će integral od. Ovde će biti KTS do K plus 1 TS, jer mnogi bi označili ovo kao CK plus 1, pa da bi bilo kauzalno. Međutim, ta kauzalnost mi nije ni od kakvog značaja ovde, to je samo pitanje označavanja, ništa više. I šta ću da integralim? Integralit ću C od T, DT. To je to. Dakle, to smo završili. Naravno, sada moramo da izdefinišemo to za niz drugih promenljivih. Dakle, te druge promenljive su, po istoj ovoj definiciji se definiše xk srednje je jednako, po definiciji 1 sa ts, integral od kts do k plus 1 ts, x od t dt. To je bilo koji x i to se odnosi x srednje, to možda bude vektor. Okay? Dakle, sada, kako bi bilo korektno napisati da ja ovde stavim debelo slovo, odnosno da stavim bold font da mi to označi vektor. Jer šta nastane kao problem? Nastane kao problem, možda sam zato i koristio američko označavanje, ali nisam, zato što to je xk i zapravo vektor. Pa taj vektor srednji, malo bi bilo nezgodno. Međutim, zapamtite da je u pitanju vektor. Ili više volite da označite po američkom, dakle ovo je evropsko označavanje, a američko označavanje će da kaže xk vektor.
Međutim, kako vreme ide, vidjet ćete kako ćemo to ukrašavati do beskraja i neće moći više da se prati ništa. Kako god hoćete. Dakle, ajde i ovdje da napišem. ZK po američki je jednako, ili ovdje XK koji je vektor, ajde kažemo vektor, srednje je jednako X, ajde neka bude vektor srednje i neka ovdje bude X vektor i to je to. Baš. Onda, minimum razmišljanja je potreban da kažemo da YK definisano na isti način. Dakle, to je to. Kao YK vektor pa srednje, što je definisano kao 1 sa TS, integral od K TS do K plus 1 puta TS, Y vektor od T dt. Ok, to je to. Jel ima još nešto od glupih definicija? Ima. Nažalost ima. Y vektor mi je čak i mnogo manje važan ovdje. Ono što mi je mnogo važnije jeste u UK vektor u srednjem, koji je UK vektor pa srednje, što nikad nećemo pisati vektor, a vidjet ćete kasnije da ćemo i srednju prednost izbacimo iz priče, što ćemo da definišemo, evo bi ovdje da bude definisano 1 sa TS, integral od K TS do K plus 1 puta TS u vektor od T dt. Zašto sam rekao da su važni x vektor i u vektor? Pogledajte koje vam je važna jednačina. Ovo vam je važna jednačina. Jednačina stanja. Ta x vektor bi trebalo da bude diferencijalno. Trebalo, nije baš. Ali ono što treba da bude izvesno, treba da bude neprekidno. Dakle, to će da bude neprekidno. U, isto tako. Dakle, ovo, x-ovi i u-ovi, se jako lepo usrednjavaju, zato što su neprekidni. Dakle, uvek ćemo najčešće da pretpostavimo da su neprekidni, što ne moraju baš da budu, ali najčešće pretpostavljamo tako, ili da se menjaju prekidno od periode do periode. Dakle, ovdje da se promenjaju prekidno, pa je u okviru jedne periode manje više konstante. Kod x-a slična situacija. Što se y-a tiče, tu mogu da postoji veliki prekidi, dakle, tu je ograničenje manje. Tipičan primjer vam je ulazna struja buck konvertora. Setite se samo prethodnih jednačina stanja. Ok, možda vam ovo još uvijek nije jasno sve, ali idemo sada dalje. Ok, dakle, ovo smo završili. E sad da vidimo do čega nas ovo dovodi dalje. Posledice. Posledice su, šta ovdje mogu da brišem? Ovo ću da opišem. I ono što će mi sada interesovati, to je leva strana jednačine. Dakle, moj cilj je da napravim ljubičastu jednačinu. Ljubičasta jednačina je jednačina koja ima jedinstveni model stanja. Da ne skačem sa jednog modela na drugi model. I to je smisao usrednjavanja i to je smisao pojednostavljenja koje ćemo ovdje da napravimo. Bez obzira na pojednostavljenje, to će se zakomplikovati. Vidjet ćete već kako izgleda. Možete misliti kako bi se zakomplikovalo bez pojednostavljenja. Dakle, što mene sad interesuje? Ja imam srednju vrednost od dx po dt. Dakle, imam srednju vrednost ovog vektora, srednju vrednost ovog vektora, srednja vrednost svega ovoga može da se odredi. A mene sad interesuje kako ću da odredim srednju vrednost od dx vektor po dt. Šta je to? To je 1 kroz ts integral od k puta ts do k plus 1 ts od dx vektor po dt puta dt. Što je jednako? 1 sa ts od x vektor od k plus 1 ts minus x vektor od k ts. Zato je u zagradu. Dakle, srednja vrednost, možete da uzmete i to da navučete crtu, samo što ko će znati više šta je ta crta. Dakle, srednja vrednost dx vektor po dt je jednaka, dakle, ovo je definicija njegova, a rezultat je delta x k vektor po delta t, a to delta t je ts. Samo da im da se slažem sa izvođenjem, slažem se sa izvođenjem i sa označavanjem. Dakle, delta xk, gdje ću delta xk vektor da definišem kao x vektor od k plus 1 ts minus x vektor od k ts. Ok, i to smo završili. Dakle,
Šta sam uradio time? Time sam sveo izvod na računanje konačnih razlika. Sljedeći korak je, ja sad treba da nađem mali korak tokom DKTS i još jedan mali korak tokom DK'TS kuda će da nas odvede. Dakle, sada treba da izintegralim i desnu stranu. Okay. Uzmem sada, mislim da mi ovo više neće biti potrebno i ako jeste potrebno, po usaglašenim oznakama imam u vašim beleškama za predavanje. E da, beleške za predavanje. Dakle, zašto kasnim sa snimanjem predavanja? Zato što sam rešio da sredim beleške. Naravno, sve one fajlove koje sam vam prikazivao na časovima, tih fajlova ili nema ili se ne zna gde su, odnosno svi su oni tu negde, jedino je veći posao da ih nađem nego da ih napišem ponovo. Pa sam ja to uradio i pre nego što je počeo čas sam čak i uploadovao na sajt State Space. Dakle, State Space koji sam ove godine pričao detaljnije i malo drugačije nego ranijih godina je opisan primjerima i ti primjeri koje sam izvodio na času su lepo sređeni, komentarisani i nalaze se na sajtu zip file. Tako ću malo po malo da sredim i ove ostale fajlove, traži malo vremena, ali dovodi se u red, tako da nemojte da brinete, bit će fajlova, ako zapinjete sa domaćim zadacima, bit će dopunjeno fajlovima tokom nedelje. S druge strane, domaći zadaci su omokačeni za prvu polovinu ispita, dakle za simulaciju vam je sve već okačeno, tri projekta su već okačena i okačeni su ekstra kredit problem. S ekstra kredit problema će biti još ako postoji neko ko je zainteresovan da radi to. Ok, right hand side right. Dobro. Dakle, mene sad interesuje srednja vrednost sa desne strane. Ja ovdje imam dva integrala koje moram da radim. Dakle, meni će left hand side delta x cap vektor sa ts da bude jednako čemu? Biće prvo integral, ajde da vidimo ovako, to je integral, od čega? Od ovoga što imam. Dakle, imam ovaj model od k ts do k plus dk puta ts, a taj model je a1 x vektor od t plus d1 puta u vektor od t puta dt plus, aha, dakle, dobro. I onda uradim, samo falim još jedan sa ts. Gde sad da ubacim jedan sa ts, a da ne brišem ništa? Dosta teško ide. Mislim, ja znam odmah kako bi bilo najjednostavnije rješenje da obrišem ovde deljeno sa ts. Međutim, nije pedagoški ispravno. Zato ćemo sada da budemo pedagoški ispravni, pa ćemo da dodamo to. Dakle, da ga izvedemo po definiciji. Ok. I kako to izgleda? Izgleda ovako. Dakle, gde je right hand side vektor? Dakle, delta xk vektor sa ts je jednako. 1 kroz ts, pa onda ide otvorena zagrada, dobro. Pa onda imam još jedan integral. A taj integral je od k plus dk puta ts. Dijagram koji staje ovde na slici vam je sada jasan, zbog ovih granica integracije, do k plus 1 puta ts, što množi a2, dakle tad imam drugi model, x vektor od t, plus b2 puta u vektor od t puta dt. Zatvoreno znam. To smo. I šta je problem? Ovo ovde x od t je kontinualno promenljiva. U od t je kontinualno. Dakle, ona je kontinualno vremena. Dakle, nisam ništa rekao o prekidnosti, neprekidnosti, nego da je to kontinualna funkcija vremena. Dakle, u smislu da je kontinualno definisana. Dakle, u smislu zapravo da je funkcija kontinualna promenljiva. To je bio tačan termin. E sad, šta da radim sa tim? Pazite, ja razmatram vreme koje je između t, koje se nalazi između k ts i ts. Pardon. K plus 1 ts. K plus 1 puta ts. Ok. To je span vremena. Koliko je to vreme? Tipično, to vam je neko vreme reda, dakle, ts je reda 10 mikrosekundi. Ili manje. Obično je manje od 10 mikrosekundi. Dakle, neko relativno malo vreme. I sad ću sad da uradim. Ja ću kažem ovako, da mi se ovo x od t
i da mi se ovo U od T ponaša približno konstantno. Dakle, da mi je X od T, dakle, na ovom rasponu vremena, X od T približno jednako srednjoj vrednosti koju će imati na tom intervalu vremena. Dakle, to će biti, ovde je vektor, tako, X od T, XK, dakle, vektor srednja vrednost na tom periodu vremena, XK vektor srednja. Okay. Sam vidim da li sam tako označavao, da ne bude posle neke zabune u označavanju, jer to označavanje mi uvek stvari inspiracije u jednom određenom trenutku. Samo sekund. O, dobro. Jeste, dobro. Druga stvar, zato sam vam crvenom označio da mi je važno da je x kontinualna funkcija i da mi je u manje više kontinualna funkcija, ili makar deo po deo kontinualna funkcija. Isto tako ću za u vektor od t da pretpostavim da je to približno srednjoj vrednosti u k vektora. Dakle, ovo je diskretna promenljiva funkcija diskretnog indeksa k, a ovo je funkcija, kad kažem kontinualna funkcija, nisam mislio na neprekidnu funkciju, nego funkcija kontinualne promenljive, kontinualno vreme. Aha. To znači da sam ja sada uradio šta? Uradio sam aproksimaciju po forward Euleru. Zašto? Zato što sam ja rekao da ono što mi je od x-a i od u-a zavisno, da je to fiksirano na neku srednju vrednost koja se nalazi na početku intervala. Ovde nije početak, nego je srednja vrednost koja će se tek naći, ali to je logika. Ja sam fiksirao na jedan broj i taj broj sada idem sa njim dalje. Ok, gde smo sada? Sad treba da nastavimo traženje integrala. Dakle, ovo su uvedene pretpostavke. Ovo je obrazloženje, ovo je aproksimacija. I sada nastavljam sa integralom. Delta xk vektor po ts je 1 kroz ts. I sad, hajde da vidimo što imamo ovde. Imam, ovde će mi biti xk, ovde će mi biti uk. Dakle, to su vektori koji su konstantni vektori. A onda integral ima matricu koja je konstantna od k do k plus dk, od kts do k plus dkts po vremenu. To znači da će od ovog člana ovde da mi ostane, da otvorim zagradu, to će biti a1 puta vreme, a vreme je dkts, dk puta ts, pa će onda još da mi bude xk vektor srednja vrednost. Pa ću ovde da imam po analogiji sa prethodnim, plus b1, pa će biti dk puta ts, okay, puta uk srednja vrednost vektora. Plus. Ovde kažem, to mi je taj forward Euler štos, zato što je ovde indeks k, ovde indeks k, ovde indeks k. Međutim, nije baš sa svim, zato što i vrednosti koje su posle učestvuju u formiranju srednje vrednosti. Dakle, ne kaže se eksplicitno da je forward Euler, iako liči po indeksiranju na forward Euler. Sledeća stvar je a2. Koliko integralim tu matricu? Dakle, ovo ovde će biti neki konstantni vektor. Ona je matrica sa konstantnim koeficijentima. Od k plus dk ts do k plus 1 ts. Znači, bit će dk prim ts puta xk. Vektor sve. Plus d2 puta dk prim ts puta uk vektor sve. I sada zatvorim zagrad. Konačno da se rešim onoga što sam znao da ću se rešiti, pa sam ga i zaboravio gore, a to je ts. Ts, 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 ts. Samo kako stojim sa vremenom, mislim da sam bio zaboravio da uključim vreme, pa sam ga uključio malo kasnije. A ne. Zaboravio sam da uključim vreme, pa sam počeo da snimam ponovo, i onda sam šta? Ponovo zaboravio da uključim vreme. Dobro, imam još malo jače od 10 minuta. Okej? Okay? Što me čudi, otprilike, moj subjektivni osjećaj je bio da imam 25 minuta. Ok, dakle, ts-ovi su se skratili. I sad imam šta? Imam d delta xk vektor po ts jednako a1 puta dk plus a2 puta dk prim
puta srednja vrednost x k vektor plus d1 dk plus b2 puta dk prim puta srednja vrednost u k vektor. Ok, to je to. Aha, super. To je nešto. Nešto što uočavate sada, to je da ovde imate nešto što nalikuje na srednju vrednost matrice. Imate dve matrice koje linarno kombinujete sa težinskim koeficijentima koji su srazmerni njihovom trajanju. Ova matrica A1 je trajala dk, ove matrice sa indeksom 2 su trajale dk prim, to je normalizovano njihovo trajanje. I zato ću ja sada da uvedem neke nove pojmove, mislim da ih nisam na tom mestu uveo u vašim skriptama. Samo sekund. Ne, ovde sam uveo limese posle. Samo sekund, sad će da popada sve sa stola koji je mali. Uveo sam posle to. Ok. Ajde da uvedem sad ovde. Nije naročiti problem, dakle, uvešću na ovom mestu. A šta uvodim na to mesto, ovo ne može da se zaklopi. Dakle, uvešću definiciju A matrica od delta da bude definisana kao A1 puta delta plus A2 što množi 1 minus delta. Isto tako ću da definišem B od delta, da je po definiciji B1 delta plus B2 1 minus delta. Ok. Sa tom nomenklaturom, sa ovakvim definisanjem, a ovo je definisano zato što ćemo posle to koristiti uzduž i popreko, ja mogu da gornju jednačinu prevedem na delta x vektor sa ts, da je jednako a od dk puta xk vektor srednji plus b od dk puta u k vektor srednji. Ok, to je to. I to je ono što smo mogli da dobijemo kao posledicu usrednjavanja. Šta je urađeno kao aproksimacija? Dakle, to ću da vam podvučem i to ću crveno da vam podvučem, da znate gde je napravljena jedina aproksimacija. Jedina aproksimacija je napravljena ovde. Dakle, pretpostavili smo da nam se x od t može predstaviti na celom intervalu vremena konstantnom vrednošću, a ta konstantna vrednost je srednja vrednost na tom intervalu vremena. I isto to za vrednost vektora ulaznih promenljivih, za svaku od njih. To je to. Dakle, to je jedina aproksimacija. Važno. Ovo smo završili i mislim da mi više ne treba. Ono što mi treba, to je jednačina izlaza. Ajde vidimo sada na brzinu, pošto imam još 7 minuta, dakle 8. Šta ćemo da uradimo sa jednačinom izlaza? Dakle, kako će jednačina izlaza da reaguje na usrednjavanje? Tu imamo olakšavajuću okolnost da izvod mi više ne treba, pa ga zato sada brišem da na ovoj male tabli ostane malo prostora, sa ciljem da jednačinu izlaza predstavim u terminima srednje vrednosti izlaznih promenljivih. Ok? Inače, ovo što vidite sad izvođenje, jeste ono malko u mojoj interpretaciji, ali to izvođenje Slobodana Ćuka u okviru njegovog doktorata. Dakle, tu negde kada je bio neku godinu, jednu, dve stariji od vas, on je to izvodio. I on je to izvodio. Dakle, nije nešto što bi trebalo da vam bude neshvatljivo. E, okej. Šta vas sada interesuje? Zanima me srednja vrednost y vektora. Dakle, srednja vrednost y vektora. Kako ću nju da definišem? Jasno, kao 1 sa ts, vjerojatno sam već definisao, integral od k ts do k plus 1 puta ts, y vektor od t, dt. Ovo je vektor kao, izražen kao funkcija kao kontinualna funkcija vremena, kao funkcija kontinualne promenljive vremena. Sačuvaj Bože, ovo uopšte ne mora da bude kontinualna funkcija, može da bude diskontinualna. Recimo, kako mi izgleda struja i in, koja je tipično ulazna promenljiva kod baka? Izgleda ovako. Hop, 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 hop. Dakle, ovo nije kontinualno promenljivo, ali je funkcija kontinualne promenljive vremena. Jer za bilo koje vreme t, ja mogu da odredim koliko je i in od t. Dakle, funkcija kontinualne promenljive, taj termin ću da koristim. Nadam se. Što je jednako? Što je jednako? E sad uzmem pa to usrednjavam. I
kaže ovako, 1 sa ts integral od k, stavim pred zagradu, k ts do k plus 1 puta ts. Pa šta imam pod 1? Imam c1 x vektor plus d1 puta u vektor dt. Dakle, ovi su od t, nisam pisao kao što sam pisao ovde, plus integral od k plus dk ts do k plus 1 puta ts, a ovde će mi biti c2 x vektor plus d2 puta u vektor dt. Dakle, x vektor, u vektor su vam u funkciji vremena. Ovo je zagrada, nije c, pa pošto mene zbunjuje, možda će i vas da zbuni, zato ću joj lepo napisati. Dakle, u ovoj jednačini podrazumevam x vektor da je x vektor od t i da je u vektor jednak u vektor od t. Dakle, još uvek ga nisam sveo na diskretne vrednosti. Okay. Sledeći korak jeste da primenim ovu aproksimaciju. Dakle, primenim aproksimaciju i kada se pozovem na aproksimaciju, što ću dobiti? 1 kroz ts. Pa onda kad uzmem da integralim, dobit ću, aha, ovde je x vektor koji je zamenjen sa x k srednje. C1 tokom, ovde nije do k plus 1, nego k plus dk. Eto, to smo završili. Dakle, nisam ceo integral radio, nego sam radio na parče. Dakle, k plus dk, čekajte da to popravim, da ne bude nekakvih grešaka posle. Mislio sam da ovo traje minut, a ispostavilo se da traje 6. Dakle, evo ga ovde, će biti k plus dk puta ts. Zato što sam mogao da napišem prvu jednačinu koja je sa opštim, u opštem obliku. Međutim, nema nikakve veze. Već sam napisao taj. Ok, dakle, c1 integralim tokom dk. Znači, bit će c1 puta dk ts puta srednja vrednost xk vektora. Dakle, pretvaranje x vektora u xk vektor je aproksimacija. Pa će onda biti plus d1, a tu aproksimaciju sam uvodio da bih ovo integral lako našao. Pa će biti puta dk ts puta uk srednje vektor. Plus drugi red, c2 dk prim ts puta xk srednje vektor plus d2 dk prim puta ts puta uk srednje vektor. Zatvorim zagradu. E, dobro, to smo završili. Kad smo to završili, ts se skratite. Ja sada dobijem da mi je y srednje, a to y srednje vektor je uk. Ok? Dakle, imam da je srednja vrednost yk vektora jednak. Dakle, to je sada rezultat. Ts se skratio, on je ispao iz priče. Ovde je otvorena zagrada, ovde nije zatvorena zagrada, ovde piše jednako. Otvorena, zatvorena, sve se slaže. Dakle, sad imam xk što množi c1 dk plus c2 dk prim puta srednja vrednost xk vektora plus d1 dk plus d2 dk prim puta srednja vrednost uk vektora. To je to. Aha, poznato. I šta mi je ovo? Pa ovo mi je nešto što nalikuje na ovu jednačinu ovde. Dakle, ja ću sada opet da uradim isto što sam uradio dole. Dakle, definisat ću c od delta, definišem kao c1 delta plus c2 1 minus delta. Isto tako ću d od delta da definišem kao d1 puta delta plus d2 što množi 1 minus delta. Ok? To je to. Zašto uvodim delta, vidjet ćete malo kasnije. To će biti čas veliko d, čas malo d, čas nekakav d hat, svašta će tu da se događa. I sad kad sam ovo definisao, ja mogu lako da prepevam yk vektor u sledeću jednačinu. To mi je c od dk puta xk vektor plus
d od dk puta uk vektor. I ovo ću da uradim jednačin. Ok. I ovo dole je uravnjeno jednačinom. I ove dve gore definicije su uravnjene. Zašto su jedna pored druge? Da bismo mogli da stavimo na maletsku tablu. Mnogo lepše se ovo predaje kad imate mnogo veću tablu i imate puno jednačina. Šta sam htio da vam pokažem? Sećate se kojim smo putem išli? Išli smo putem tako što smo krenuli po A1. Dakle, A1, B1. Dakle, to su bile matrice. Pa smo onda išli, prešli odatle na A2, B2. Okay? Šta je rezultat? Mi smo sa state space averagingom došli do toga da smo jedno i drugo zamenili sa A od DK i B od DK. Dakle, nema više prelaska sa jednog sistema jednačina na drugi sistem jednačina. Imate jedinstven sistem jednačina, ali imate neke nove matrice koje ga karakterišu. To su C i D od DK i to su vam ovako definisane usrednjene matrice. Isto tako smo definisali usrednjene matrice A od delta i B od delta i kada zamenite DK, dobijete ovakve jednačine koje odgovaraju jednačinama stanja. Sad pazite, šta je ovo? Uočite ove jednačine i uočite ove jednačine desno. Ovo su vam diskretizovane jednačine stanja. Dakle, to su diskretizovane jednačine stanja. Sećate se pojma diskretizacije, sećate se simulacije. Jel možete sada da povežete u čemu je štos? Pa štos je o tome što sada ćete da dobijate odavde xk plus 1 vektor, t jednako xk vektor plus ts puta, pa sad ide ovo što je sa right hand side. Ok, je li vam sad jasno koja je veza sa forward Eulerom? Dakle, ovo je tipično forward Eulerovski pristup generisanju prelaska sa koraka na sledeći korak. Dakle, to je to. Šta je problem kod forward Eulera? Problem stabilnosti. Kako ćete da rešite problem stabilnosti? Tako što ćete pustiti da TS teži nuli. Smatrat ćemo da prekidačka frekvencija teži beskonačnosti, odnosno da perioda prekidanja teži nuli. U ostalom 10 mikrosekundi baš i nije neko naročito vreme. I sad, šta ćemo da postignemo time? Mi ćemo od diskretnog modela, koji je sam po sebi odličan za simulaciju, da se vratimo ponovo na kontinualan model. A taj kontinualan model će nam za niz analiza, uključujući projektovanje regulatora i pitanje stabilnosti, biti mnogo bolji i mnogo jednostavniji. Ja se izvinjam što je ovo bilo sa malo jednačina previše, ali nisam mogao da izvedem sa manjim brojem jednačina. Ovo je čak minimum, ovo je rezultat višegodišnje optimizacije gde sam probao da predajem na ovaj ili na onaj način. Ono što je cilj ovog časa, to je da vidite kako mi je usrednjavanje izbacilo ripple napolje i kako mi je preskakanje sa jednog sistema na drugi sistem svelo na jedan jedinstven sistem jednačina. I taj jedinstven sistem jednačina, evo ga ovde i evo ga ovde. Ovo su mi jedinstvene jednačine izlaza, ovo su mi jedinstvene jednačine stanja. Te jedinstvene jednačine su date u diskretizovanoj formi, one su diskretizovane i one su same po sebi prilično zgodne, makar teorijski zgodne, za simulaciju. Praktično to je pitanje, ali to je za advanced topics. Dakle, šta tu može da se uradi da bi se to bolje simuliralo? Dakle, objedinili smo ih usrednjavanjem i dobili smo model koji je sam po sebi jednostavniji. Šta je ostalo za sledeći čas? Na sledećem času ću da pustim da TS teži nuli. Taj limes će da nas dovede do average modela koji je kontinualan. Koji je dat u funkciji kontinualnog vremena, dakle vreme ćemo ponovo tretirati kao kontinualno promenljivo, a ne predstavljeno diskretnim samples of time koji su k puta ts. Ok, to je to. Ovo je formalno izvođenje, matematičko izvođenje, mislim da je potrebno da biste razumeli šta se događa dalje. Sada vidite zašto sam vas toliko davio sa jednačinama stanja, sa sistemom jednačina stanja i zašto sam danas pola dana radio dokumentovanje kako se lako dobijaju jednačine stanja automatski ako imate neke parazitne elemente, da napisanje ovoga što se napiše u opštoj formi na tabli lako, ali ako treba da izvedete te jednačine kad imate puno parazitnih elemenata, to fizički je jako veliki posao da ljudi onda obično to neće da rade.
Dakle, zato je to urađeno da bismo došli do ovih usrednjenih matrica. Ok, nastavak sutra, kada ću da snimim, nadam se, 2 časa. Malo sam probio termin, po običaju. Dobro, nije tako strašno, 50 minuta. Pitanja?